Dobrodošli. Aktivirajte RaiPay, vaš digitalni novčanik za Android telefone. Prvo aktivirajte aplikaciju. Prihvatite uputstvo za korišćenje. Dozvolite pristup pozivima i upravljanje njima kako biste kreirali zaštićeni profil između vašeg telefona i RaiPay aplikacije. Unesite broj telefona na koji instalirate aplikaciju. Sada podesite lozinku. S vremena na vreme aplikacija će tražiti lozinku radi bezbednosti vaših plaćanja, tako da je potrebno da ovu lozinku zapamtite. Ponovo unesite lozinku da biste aktivirali svoj novi digitalni novčanik. Opciono možete potvrditi korišćenje biometrijskog podatka. Ovo možete uraditi i kasnije kroz podešavanja u samoj aplikaciji. Sada možete dodati vašu karticu. Dodajte podatke vaše kartice manuelnim unosom ili putem NFC prislanjanjem kartice na zadnju stranu telefona. Kada su svi podaci uneti, pritisnite Dodajte novu karticu. Sačekajte SMS potvrdu za verifikaciju kartice i unesite kod koji ste dobili SMS-om za validaciju. I to je to. Možete plaćati telefonom. Spremni za šoping? Može? Može?